I gde ste ljudi, dobrodošli u novi video Ark Survival Evolved-a. Evo nas konačno opet na Fjordoru i uglavnom u današnjoj epizodi ima da tamujemo jednog Galvareksa, ljudi, tako je, ono alien čudo, ono druže pravo iz aliena filma, što je izašao lik, taj što baca electricity, njega ćemo da tamujemo. Samo kad bi mi igrica dozvolila, evo ti imam 5 FP, ovo majke mi nije humano više ljudi, moram da kupim novi komp, ali nema se pare ljudi, donirajte, eto u opisu, imate link za donacije. Pozdravite za Vidaka, Bodu, Lazara i Uroša, ako i vi želite pozdrav ljudi napišite u komentarima. Ljudi, samo zamolim vas, lepo da ostavite like, shareujte video sa drugarima i onaj ko nije neka se subscribe na kanal, hvala. Ja sam inače u neverici, mi smo za 2 nedelje, znači pre 2 nedelje smo stigli do 2K, pravili smo specijal, to jest nije specijal bio nego live stream, pravili smo live stream za 2K. Mi smo za 2 nedelje dobili 150 subova. Pa znači, koji kuras, brate, toliko brzo nikad u životu nisam dobio subu. Ja se vama stvarno moram zahvaliti, ljudi. Okej, ajmo sad da vidimo lijepo jedno sedlo za ovog Galvareksa. Evo ga, jebote, liči kao karno sedlo. Jebote, niste mogli da se potrudite da napravite neki poseban, kako se zove, ovaj texture za sedlo. Sram da vas bude. Sačekaj sad, Galvareks, imamo li dovoljno stvari? Ne. Gde se to pravi? U inventoriju, kao i jeste. Kao i Brahio sedlo. Čekaj, jel si Brahio pravi u inventoriju? Samo, da, dobre. Nisam se zajebo. Da vidimo šta nam treba. Treba metal, hide, fiber. Imamo mi svega toga lagano. Znači, as. Ej, znači ljudi, pogledajte šta sam ja bio dobio. 552 Astant crossbow, ne znam da li sam već bio pokazao, ali nema veze, ako jesam jebi ga, evo opet pokazujem. A ako nisam, evo prvi put. Dobio sam iz paketića koji mi deda mraz slao, znači prošli put dobili Velosaur iz paketića naše, a sada dobili crossbow od 500 plus damage-a, jebote. Dosta OP, neću da lažem. Galvareks, čekaj sad da napravimo sedlo. Inače, mi uopšte ne trebamo da tražimo Galvareksa, zbog toga sam snimio ovu epizodu, pošto već sam bio naletao na jednoga. Mislim da je oko 160 levela ili 170, nemam pojma, ali skorom da je max. Znači, skorom da je max, toliko sam srećen, brate. Ja letim tamo po onom zimskom biomu, to još kad sam bio tražio ovog mučkog low levelu Tyrannusa. Ja letim tamo, ja našao high level Galvareksa, pa rekao, ajde u nekim u sljedeći epizoda da tamujem i to ćemo i uraditi. Samo kad bi mi igrica dozvola, ja ne mogu više ovaj FPS, druže. Tako mi samo jedno bam, 0 FPS-a, imam lijepo 30, 40 i onda bum, 0, nema više, ćao. Fora, možda bih mogao čak i isfarmovati ovih 200 metala i ovih nekoliko vuda, ali dobro, vud uopšte nije problem. Ili imamo mi tu malo metala, ako nemamo, nemamo. Ništa, onda nećemo da farmamo, ne da mi se, jedno možda u fabrikatoru, ako imam 21. Pojebem ti. Napravit ću taj crossbow u nekim od sljedećih epizoda, sad mi se ne da čekam. Inako, znači trepovao sam onog Galvareksa, tako da neću morati uopšte da ga jurim, moći samo da stojim u mjestu i da ga pucam. A imaću dovoljno strelica, tako da mi ne treba onaj jači crossbow. E sad, jedni problem je što ja ne znam šta on jede, ali pretpostavljam, pošto liči na nekog mesaždera, vrati da jede meso, mislim, ima smisla. I hoću samo da pogledam onaj biotransmutator drive, šta piše ovdje? A testament to human cruelty, use this on a, aha. Unconscious wild Galvareks in order to transmutate it into a highly dangerous abnormal class creature. Defeat of this creature will allow for recollection of this model carrying a powerful abnormal gene. Opa, pa to znači da bolje prvo ovo da napravim pa da te imam onog ili... Ma neka, ako bude baš potrebno naći još jednog high levela. Neće biti valjda toliko teško. Ako sam ovoga našao bez truda, ono bukvalno mi se liko ispred nosa pojavio bez da sam tražio, onda ću naći još jednog. Ako bude bilo potrebno. E sad, ićemo mi sa Ivanom i jebeš Griffina do... Zapravo, kad razmislim, Griffin je čak i brži od Ivrina. Zbog toga što ima onaj njegov... Sad ću vam pokazati, a mislim znati vi, ovo što ovako dole ideš, brati, i kad bi imao dobar FPS, pa to bi bilo još bolje. Ne mogu da se nerviram, ajde idemo mi samo da se tamo teleportujemo, jebeš ovo. Evo nas, stigli smo ovdje do ovog Vanalanda North, jebote, teleportao sam se lepo i skonto sam da sam skroz na drugu stranu, snowbajama se teleportao, trebao sam tamo na onaj čošak, a ne na ovaj, trebao sam onaj, kako se zove, North East sam treba uzeti, da. Ali jebi ga sad. What the fuck, ovo leti ovdje, druže, šta je to bilo? Čekaj, šta je ovo? Ta peđa... Ne! Onaj!
Prokop, nije Prokoptodon, Tropognatu, znao sam ime, 72. level, ej jebi ga. Ne znam, što je najgore, ja ljudi ne znam kako se temuje to čudo. Još ga nikad nisam temuo. Pa ništa, ako budem imali sreće da nađemo nekog high levela, probat ću ga temuo, zašto da ne. E, igrao sam i čak Crystal Azazel, to je bilo pred 2 godine fora. Ali čak i kad sam igrao nisam temuo. Tropognatu se, nisam se setio, to jest jesam, ali nisam znao kako treba. Nema mi reći. Pa jel moguće, druže? Već se disponovo. Joj, ne mogu da verujem, ljudi. Ha. Ja ne mogu da verujem. Koji stil L24? Ja, ista priča kao i kod Alfa Galvarexa. I on se bio disponovo i sad i ovaj high level Galvarex. Pa majku vam. Joj, ne mogu da verujem. U ovoj igri se me jednostavno ne voli, ljudi. Jednostavno me ne voli. A bitno je zato da ovdje ima 20 paleo dinosaurusa i mamuta i svega. To mi se sviđa. Al, ne mogu sad, brate, da menjam temu epizode. Ne znam. Temu ćemo to u nekim od sljedećih epizoda, ne da mi se sad. Da vidimo samo šta kaže ovaj. Alfa Paleo Ark Carnotaurus, okej. Dobar, što s dobar, idemo dalje, pohvala. Oh my god, nemoguće, brate. Nema šanse. Ne svavu. Dobri. Yes. Ljudi, 180. level Galvarex. Let's go. Samo sad bi bilo dobro zamku napraviti za njega, da. Pošto, ako je već max level, zašto da rizikujem da ga izgubim? Ima lijepo da napravim zamkicu za njega. Tako je. Joj, hvala ti Deda Mraz. Eto, opet nam ljudi, tačno sad kad Deda Mraz ide, onda nam je dao lijepu stvarčicu, kao što možete vidjeti. Znači, hvala ti Deda Mraze. Deda Mraz nam poklonio jednog max level Galvarexa. Eto, ideja za naslov videa. Ez, Davartos! Šta me sad napada, koji kurac? Ko si ti, druže? Ko je vas sve zvao? Ajde, begajte! Šta je, vidi, ovaj sad meni prilazi, hoće da se ljubi sa mnom, ovaj moj Griffin. Ajde! I nemam. Baš mi boli uvo što je 156. level, sad ću da te ubijem, bre. Mrš! Vidi ga. Pa koliko helta? E, majke mi, šta je ovo, druže? Kako ne umreš? Sve sam metko je potrošio na vas, debile. Koliko imam foundationova? Evo ga, 7. Sada mi treba. Ez. Evo ga, braćo. Skupio sam sve stvari za trap. Sad ćemo da nađemo prvo gdje se nalazi Galvarex. I nađemo ga lepo trapovat i oborit ga i bit će naš. Tako je. Evo ga, već se disponovo najjače. Čekaj, dobro je, pojavio se. Da vidimo samo 180. level, jeste, nice, female. Opa, dobro je. Čekaj sad, idemo. Sad ćemo da postimo ovdje zamku, samo kad bi mi to dozvolio. Vidi ga. Ujebim ti ja, sunce. Šta me juriš, bre? Pička ti materina. Begaj, bre, od mene. Dobro je, presto mi juriti. Okej, idemo sad 1, 2 i sad s ove strane još... Tu, 4, evo, ma to, ma sve, ma daj sve, može, dobar štos. Jebem tigricu. Ajde, što su ga ovdje niz planinu, lijepo. To je to. Stran da pokupimo ove foundationove, javi. Eto, kad me napade neki najnebitniji ovog drže, nikoga ne voli, ide sam, nema čopor. Toko ga ne voli da ni u čoporu jebote, nego je samac. Okej, ovaj tu nabada sad nešto. Ne znam šta to tačno. Sad je izgleda krenuo po ovogu Vuli Rajnova. Ništa, ajde tu ćemo da postavimo trap. Valjda nas sad ništa neće napasti. I valjda ćemo sad uspjeti na miru da postavimo trap. Evo ga, ovako ovdje. Sad da pomerim grivi. Naravno da mamut mora da uđe meni ovdje u moj trap. Jer zašto ne? Može mu se. Ček, 1, 2,
ti si pole... A što si ti poleto? Ko je tebe zvao? Ne mrš na mesto, bre. Ček sad, pick up ovo sam loše postavio. Moram ovako s ove strane, gledaj sad ovo. I, ajde, u što su igra tako lijepo, to je to. E sad, idemo tu, 2, evo ga, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na stolici vas nosa. Haaa, dobar tos, dobar, pohvala. Evo ga, trap napravljen, ali ovaj se približava previše. Evo te koliko on visok, to jest velik, tek sam sad skonto. Čekaj da postimo stairsove i to je to. Trap je, ljudi, gotov. Ovo je predobar trap, bolje od ovog ne postoje, znači nema nigde. Ovo je najbolji trap što postoji na tržištu trenutno. Tako je. E, da postimo ovako ovo ovde i to je to, evo. Još samo da je pravo vamo u zamku, pa to bi bilo legendarno. Ali ne, on je otišao po mamute. Dobro, sačekat ćemo da ih ubije. Da trebam da pomogam, trebam da pomogam, držem maxi level, gledaj što ih ubija, pa i mene će da ubije, jebote. Mu treba možda? Ma kaki, evo ga, već su mrtvi. Ja mrtav, sad će drugi da bude, bam, to je to. Ajde, sad me prati. Dođi po mene, dođi, vidi što imam juicy booty hole, tako je. O, vidi ga, odmah ide po bulju, ej. Ej, polako, ej, ne moraš tako jako. Trap, zašto trap ne radi, upadni unutra. Majmune. Brat je odlučio da legne da spava. Brat spava. Šta radiš ti? Majmune, vidi ga. Ovaj neki loš tos od dinosaura. Ovo nije neki štos, vidi ga. Kako si se zabavuka, šta radiš? Vidi ga, ćevapko. Vidi, tu ti je trap, evo i mene. Ajde, vataj me za booty hole. Tu sam. Leti. O, trap, majmune, jel ovaj slep? Dođi vamo. Evo ga, sad me prati, ček da se okrenem lepo. Okej. Aj sad, lepo. Lepo vamo u trap. U trap, rekoh. Pa uđi. Pa ja ne mogu, ljudi. E, sad me juriš. Jebem ti mater. Vidi. Vidiš to lepo, taman za tebe. Napravljeno. Samo upadni unutra. I to je to. Jeste. Upoje. Let's go. Znači da ga oborim, bre. Znaš biti moj. Ne, ipak nećeš. Mora ipak neki čopor ukao da me napade, naravno. Zašto da ne? Još jedan dan od onako usput. Jer zašto da ne? Tako je. Ajde. Dođite samo vama, molim vas. Da se ne moram učiti sad s vama. Ajde, kskks. Vukovi. Di ste? Odlučili da me prestanu jurit. Jedno je da je on od onda došao. Što radite vi, majmuni? A, nisu se naboli u drva, pa naravno. Ne bili vukovi da se nabiju drva. Pa evo, dođite ovde iz liticu malo. To je to. He, kako su glupi. Okej, sad je vreme da oborim Galvarexa. Mislim, ja bih volio. Nadam se da me nešto usput neće napast. Tebe da stavim na pasi da slučajno ne pobegneš ili da ne napadneš nešto. Ili u najgorem slučaju da ne napadneš ovo kad je low. Jer onda bi te ubio. Ti bi ubio njega, ja bi tebe ubio. Ti bi njega, ja bi tebe. Aha, ez, reši. Ha, a ti ćelavi alien dinosaure. Daš me uvatit, ez. Plači. A, reši. A ima lepe boje, moram da priznam, nešto zelena i plava. Jaj, pa još, ako imamo onih candy-a. Koje naravno nemam. Mogao bih iskoristit na njemu, ali nemam. A Deda Mraz tek dolazi za 13 sati, to jest malo jače. Što mi je u životu za neki pola sata tek dolazi, tako da nema šanse ja njega da sačekam. Zamisli sad da se lik ne trba ovako te moj, ja njega ubijem sa crossbowom. Pa zamisli. Pa to je bilo baš veselo, iskreno. Baš bi onako skak od sreće, od radosti. Gledaj ovaj kro... Ne, molim ti samo da mi crkneš. Ja bi sad najradije otišao do baze da vidim koliko health ima ovaj lik. Oh my god, ima da ga ubijem, brate. Ima da ga ubijem. Ima da ga ubijem, no moramo nešto da one da napadne. Da pojede. Da se healuje. Aj, što mi moraš ovo raditi? Ima da ga ubijem. No, fuck. Daj, moram nešto ljudi da pokupim. Koju životinju mogu da mu dam? Da se healuje lik, nešto to mogu odvući do njega. E, Ankilo, može. Dolaz vam. Tebe ću da ubijem sad.
Umri, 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 koliko healtha imaš bre. Ti si neki mali level, nema šanse, gle ovo, naravno da mora biti neki veliki, gle sad ovo. Dakle, sad ono kad max level, gle. 114. Blizu. Ajde, umri! Jebe mu mater, ne mogu da verujem. Stvarno za ne poverovati. Ajde, Griffin, ti napadni onog tamo. A ja ću... NE! Jebem ti otera, tebe ću prvog da zakoljem. On nije bio na pasiv. Zato... Harvest ovog... Jao, jebaću ti mater. Ne mogu da verujem. Eto, s kakvim ja dinosaurima poslujem, ljudi. Eto. Ajde, popijem vode. Okej, sad... Kad bi onaj ubio... Danodona glupog. Ne mogu ni da dragujem. Zašto ne mogu da dragujem balls? Ja hoću da dragujem. Ne može, a čekaj, ako skinem ovog i onda drag. Ne, ne može ni onda. Bruh. Zašto ne mogu? Čekaj, evo tebi level upovi. A Danodona si harvestovo jeste, a? Čekaj, čekaj, pa moram nešto odnest ovom. Odnest, bro, odnit. Ajde, ne leti u krugove! Ja ne znam ljudi šta je s ovom igricom, ovaj ark stvarno bolestan. Oboleo. Inače ljudi, ja sam vama zaboravio ovo pokazat, pogledajte samo ovo. Max level paleo T-Rex, odmah pored baze. Meni se to bilo spavnovalo još kad sam pravio ove velonosaure za boss fight, ja vam to zaboravio reći i pokazat. Ali eto, inače, sad znate da imamo. Znači sad mogu da biram između paleo i tiranosa kog ću da temujem i Rex u sljedećoj epizodi. Nešto ta dva ću temat. Životiljke, nešto te dve životiljke. Ok, aj sad da vidimo. Ti... Dobar što si? Čekaj, nisam ga ni pogodio. Ajde. Dobar što si, one sestice. Vidi ga, neće, ladno. One sesti sa majmune! Evo ga, krenuo je sad kao bežat. Nije. Ili jeste, ne znam ni ja. Ljudi, ja ozbiljno ne smijem da ga napadnem, ima da... Dovučem ovog Deonodona, pa neko ubije Deonodona. Ja ću Deonodona sad ovaj... Malo... Damage-em. Pa da nema toliko health-a. Da ga ovaj može ono fora van tapovati. Ajde Deonodone, debila svinja, što ne ideš da dođeš. Evo ga, 1, 2... 3... 4... Okej, ček, ček, ne, nemoj sad da ga napadaš, smiri se jebote. Dođi vamo. Sad ćemo da ono dona skroz do ovde da dovučemo. Pa će ovaj da ga udari. Valjda. Udari ga. Ne, što neće da ga udari? Jao, sad ja moram da silazim iz Griffina. Pasiv. Na pasiv, jeste na pasiv. Aj, dođi vamo. Dođi vamo da ono done. Svinjo glupa. Čekaj, sad ćemo ga ubit ljudi. Evo ga, aj sad. Harvestuj ga. Drag body, dobro je. Bar ja mogu da da... To! Yes! Healovo sam ga ljudi, dobre! Neće umret. Naj, sad ga možemo boriti bez problema. Evo ti, jedan. A ne znam koliko mu brzo pada torpor. Ovdje nije palo nešto puno. Mislim da je konačno krenuo da beži, ipak nije. Ne, jeste. Ne znam. Ja mislim da ljudi, lik ima preko 30k torpora. Minimalno. Već sam ispucao 100 ovih strelica sa crossbowom od 200 damage-a, još sam oni shocking tranquilizer dartova sa longnekom od 150 i lik još uvek nije pao. Ovo znači nije normalno, još sam mu dovolio jednu kurloviju da se healuje. Znači ni onaj jedan dan od mu nije bio dovoljno da se healuje. Vidi ga, on i dalje napada. On i dalje napada. Lik ili ima neki neverovatno veliki torpor ili se ne temuje ovako. Znači, jedno od ta dva. Gle, vrat ima da gubim opet. Pa ništa, ispucat ću još ovih 5 strelica, boli mi uva. Ako umre, umro, šta ja da radim? Ali nikako da se onesvesti, gle, ti ovo, brate moj. Ovo je stvarno nevjerovatno. Auto femo. Lig još uvijek se nije onesvestio, pa ovo nije normalno. Ovo nije normalno. Ovo stvarno nije normalno. Ljudi, skontao sam šta sam bio sjebo i zašto Galvarexa nema ovde. Zašto je... Brate. Galvarex je lano disponuo dok sam sve ovo napravio.
Galvar Excelano disponovo. Inače napravio sam ovaj crossbow. Još strelica i Excelano disponovo dotle. Ja sam ostao bez reči. Inače ljudi, ja sam ga potpuno loše temo, ne treba tako da se temo, trebate da ga umorite. I onda tek kad je umoren, onda ga možete gađati ovim strelicama, jer samo onda prima torpor. Inače ne prima. Pa jebem ti igri, sve je moguće da mi se disponovo. Yeah. Ljudi, znam da ću ispast retarijan što će ovo raditi, ali ajmo da temujemo ovo Galvarexa 18. level. Bukvalno pola sata tražim jednog Galvarexa i ne mogu ni jednog da nađem. I ovo je prvi na kog sam naišao nakon pola sata. Ja stvarno ne mogu više, tražim, druže, igrica me sjebala već dva puta. Prvi high level kog sam imao i trepovo, nesto. Sad drugi u epizodi ga našu i trepovo u epizodi i onda je nesto. Pa znači jednostavno nemam sreće, tako da ima da temujem ovog tu 18. glava, bolim ovo, pa ću u nekom od sljedećih videa temovati higher levela tank kad budemo mogli onaj biotransmutator drive da iskoristimo. E inače ovako trebate njega temujete, trebate dozvoliti da vas lik iz nabada i usput jedan rex da vas napadne, šalim se, to ne treba da se dogodi. Ja bi trebao ovog rexa da ubijem. Kažem, trebao bih rexa da ubijem. Trebao bih Rexa da ubijem. Dobro je, to. I sad trebate ovog lika da izmorite, ali skroz da ga izmorite, znači. I zbog toga sam ja uzeo ovog Danodona, pošto on mene možda napada. I tam da se izmori. A ja lepo, čak i ako primam puno damage-a, neće mi ništa biti. I sad trebam da ga gađam, ljudi, vidite. Sad se ovaj tu nešto... Da li si sad morao doći? Evo ga, on je svestio se. Dobro, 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 dobro. Jebem ti jedan držen tavis, trebam da naprimi metkoje sad za pumparicu. Jebo to dva ova emoa se liko ne svestio. A dobro, to zbog toga što je opel i crossbow. Ajde, jebem ti držen tavisa. Ja, majku ti se ljede, gric. Da ti gricnem ovako. Ma zebi ti ovo, daj ti meni mog Petera. Zapravo, ajmo da onesvestimo držen tavisa, samo zbog toga što mi se može. I naravno da je 174. level. E sad namjerno, pošto me nerviraš, ima da te onesvestim i onda ću da te ubijem, aha. To samo giga mil chadovi rade, poput mene. Tako je. E bolje da ne trošim long neck nego lepo ovo tu. Govno. Trank strelice obične. Čekaj, šta se vrtiš toliko, jebem ti sunce, ajde. Ne svesti se samo. Tam ću da dobijem raw prime in. Aaaa, pičko, ali si se ispalio. Nis mi trebao napast. I, kažem. I... Rekao sam i slovo, hajde. Jebote ja. O, ja ne mogu da verujem. Ja ću da poludim. Pa kako to nije bio pogodak? Evo ga. Hvala što se setilo igrice. Jebote. Ne mogu da verujem. Ništa, idemo sad. To gađen Tavisa ubijem, znači bal me kurac. Čekaj, ako je 174. level. Sad da pokažem igrici da sam giga chad, top G da sam, da mi ne treba ovaj agentavi što mi nude, nego da bit ću savage, ali što mi nisu dali onog mog Galvarexa, disponovali su ga pička i materina. Evo ti prime it, take it all man, it's all yours, kaže taming, ajde vidimo baš koliko će, ja ovo još neće, dobro, jebi ga. Oj, pa naravno da si to mora malo desiti, jer zašto ne ljudi, ovo je Ark Survival Evolved. Zašto mene ne bi napala neka random škorpija i skinula taming effectiveness na ovom jadnom Galvarexu koji jedva ima 18 levela, mislim zašto? Pa eto, zato što je da se može. Ez, da sam dobio da sam kurčino masno, hvala ćao, zdravo. Ja sam potpuni debil, ja sam zaboravio da igram na Fjordur i da mogu iz dezmodu sada napravim onaj... Sanguine Elixir, lijepo da boostujem ovaj taming, a ne tu da se mučim, da čekam. Lik nije pojel ni promeso, ja mislim da će sad pojel, čekaj da vidimo šta kaže. Kaže, very nice taming man. Ništa, još jedno meso i bit će naš, nažalost, ovaj mali level. O, evo ga! Pripitomio se ljudi, naš Galvarex, pogledajte ga samo kako je ružan kukurac. Daj samo da probamo ovo kako se govori, isti 18. level, ah, boli brate moj, ništa. Ajmo da proverimo kakve se abilitije, znači shift i duplo V kad držite, najjače on će da trči.
kontrolite kao, dobar to, dobar, pa hvala. Da vidimo levi klik što radi, naravno, običan napad. Izgleda kad ga ovako grickamo, da mi punimo ovaj excitement. Čekaj da im desni klik što radi. Aha, desni klik samo ovako nabada, druže, sa rukama. Sa kandžama, druže, maše, ono. Jebem ga usta. Dobro, i evo ga, sad je excitement maksovan. Desni klik što radi. Ti možda skačeš. What the fuck, bro, pogledajte kako visoko lik skače. Pa ja se mogu na planinama penjati, jebote. Ček sad, kako da iskoristimo ovaj excitement? Ako držim space? Ne. Ako držim možda desni klik? Ne, ctrl, opa. Special moves are now available. Oh my god, šta je ovo? Oh, ja sam jak. Desni klik šta radi sada? What? Sad ga pržimo, ne. Sad brzo napadamo. Space, šta radi space? Ništa. Ctrl, feel the excitement meter to galvanize. Dobro, pokaži mi ability tvoje. What is this man? Kako se koristi onaj electrocute? Ne, evo je nešto, pucam ovog. Jeste! I onda se ovako umori kao. Znači, ovaj, kada klikćemo levi klik, onda dajemo neki tamo, kako se zove, strujni napad. Šta? Nešto bacam u struju, druže, voltaža neka ona. Ništa ljudi, vi ako ste uživali u ovom videu, ostavite like, shareujte video s drugarima i ako niste, subscribeujte se na kanal. A mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova. Ćao!